Gimnazijalci u ulozi narodnih poslanika donosili su važne odluke na sednici koja je samo po nazivu podsjećala na Dom Narodne skupštine Republike Srbije. Saziv čine predstavnici svih razreda Šabačke gimnazije, a jedan od prvih poslaničkih koraka je bio izbor predsednika. Demokratski je izabran predsednik, na moje veliko iznenađenje prijatno jednoglasno, znači i iz vladajuće koalicije i opozicije, svi su glasali za mene budem predsednik Narodne skupštine. Važne teme našle su se pred parlamentarcima. Predlog zakona, amandmani, rasprava, usvajanje. Sve je to deo posla u kojem su kroz simulaciju skupštine sticali nova znanja. Podelili smo se u 5 stranaka i sada treba da donesemo jedan zakon o tome kako treba da se zabrani prodaja alkohola u periodu 22 časa do 6 sati ujutru. Sada znamo da možemo da utičemo na svoju sudbinu ako smo mi ti poslanici. Znači, mi utičemo na donošenje tih zakona, a ne neko iznad nas i bez naše volje. Tako da je dobro imati svog narodnog poslanika. Ipak, u mnogome se razlikuju od pravih poslanika, bar prema onome što saznaju iz medija. Vidimo ponašanje narodnih poslanika koje nije stalno neprimereno, ali ima tu nekih incidenata. Ovo je baš dobra prilika da vidimo u stvari šta se radi, da to nije samo puko prepiranje tamo između vladajućih stranaka i opozicije, nego da se tamo zaista nešto događa, da značaja za nas. Osim što su se zabavili, učenici Šabačke gimnazije mnogo su i naučili. Da li je to posao kojim žele da se bave, još nisu sigurni, ali kada dođe vreme za odabir fakulteta, ovo iskustvo će im pomoći da naprave pravi izbor.